Danas se nalazimo 15 km od Pirota u manastiru Temska koji je posvećen Svetom Georgiju. Sa nama je Mati Efrosinija, igumanija manastira. Mati, možete li nam reći par reći o samom manastiru pre svega? Manastir je zidan u 14. veku na temeljima iz 11. veka. Zidali su ga Dejanovići, to su sestrići cara Dušana. Oni su vladali ovom kraju ovde i zidali su ovaj manastir i manastir Sveti Jovan Gor u selu Poganovu. Znači da je to velika istorija, glavna crkva je zidana u 14. veku i tamo su freske iz 15. veka. Priprata je dozidana posle 100 godina i freske su iz 16. veka. Ali ovo što se očuvalo, to je jako vredno i pod zaštitom je UNESCO. Freske ne mogu da se popravljaju, dosta su popustile, pošto je zub vremena. Sa hemikalijama ne može se popravlja, zato što su od prirodnih boja. Sve što bi se uradilo sad sa hemikalijama, samo bi se oštetilo ovo što je vredno. Tako da ovo što je ostalo, to je jako vredno i ne može da se popravlja dok se ne pronađe da neko radi te prirodne boje. Manastir je bio, kada je više imalo muškog osoblja, muški manastir, a kada je imalo ženskog osoblja, onda je bio ženski manastir. Znači, do 1835. je došao iguman Kesarije iz Hilendara i doveo učene monahe i otvorio prvu školu u ovom konaku ovde, pošto je ovaj konak i onaj gore konak iznad crkve iz 16. veka. On je tu otvorio prvu školu i učili su đake za učitelje, za sveštenike, tako. Sve dok su došli Turci, kad su Turci došli, oni su strašno nastradali od Turaka, neke su nabili na kolac, igumana su bacili starase, polomio kičmu, posle ga očuvao neki starac, neka privatna kuća u Sopotu, tako da tu ima njegov spomenik, ima spomenici od Rusa, od ranije još, kako su dolazili i iz Svete Gore, iz Rusije. E, posle jedno vreme, Turci su se naselili, oni su živeli tu u manastiru i kad su pošli, oni su palili crkvu. U stvari, ništa nije izgorelo drugo, samo ikonostas je izgoreo. Sada je ovaj ikonostas iz 17. veka. I bio je 100 godina pust, prazan, tu su malo ove freske propale, bio je otkriven, onda vlaga je to uništila, ali ipak se dobro ovo očuvalo. E, posle je bio jedno vreme isto muški manastir i za vreme one oktobarske revolucije u Rusiji, onda je tamo bilo strahovito, monakinje su tražile da pređu ovamo kod nas, pošto je bila ovde vladavina kraljevina, oni su ih primili, njih 30 monakinje je bilo ovde. Među njima su bile dve monakinje od jednog lekara, sestre rođene. One su donele recepte koje su lečile razne bolesti. Njihov otac je bio vojni lekar u Moskvi i on je radio sve dok je otišao, obično vojna lica ranije otišu u penziju, kad je otišao u penziju, on je spravljao lekove od trava. I mnogo je lečio narod, to mu država priznala, tako da je on do svojih 86 godina radio u bolnici i lečio narod. E, njegove dve ćerke, koje su sestre rođene, su došle tu i donele te recepte. Imalo je to mnogo recepta, one su mnogo tu lečile narod, od išija su dizale sa nosila, lečile, to je čudo Božje bilo. E sad što je ostalo, ovo što mi znamo i što smo pronašli, te recepte koje su posle naše monakinje i Srpkinje lečile i tako nasleđivale jedne od druge, to je lekovi za psorijazu, lek za herpes, ječmičak, sva kožna obolenja, vene, opadanje kose, hemoroidi, to uspešno leči. A ono drugo što nismo našli, stvarno ne znam. Pored duhovne blagodati koje ovaj manastir pruža, vi se zapravo bavite, ako sam vas dobro razumeo, i skupljanjem lekovitog bilja. Da. Od kog spravljate melem. Da. Znači, malo pre ste nam ispričali više ovaj slučaj izlečenja gde je zvanična medicina bila nemoćna. Da. Jer zapravo psorijaza je bolest koja se ne leči. Da.
u medicini. Da. Možete nam samo jedan ili dva slučaja da navedete? Pa mogu da vam navedem ovaj slučaj što je jedan čovjek, tako ima negdje 40 godina, i kaže da 25 godina je nosio psorijazu sa sobom. I išao je u Nemačku, u Francusku, svuda i nije se izlečio. I kaže mi, majko, verujte, 25.000 još marke kad su bile, potrošio sam maraka i nisam se izlečio. Evo sada je se izlečio kao dete kad se rodi. Potpuno psorijaze. A ima na hiljade i na hiljade, verujte koliko, koje smo izlečili. Da, razlog ja nisam voljela to uopšte da oglašavam, nego da čuju jedni od drugih. I čuju jedni od drugih. Ja sam se izlečio, bre što ne ideš, idi tamo u taj manastir i tako. Mislim da stvarno nemam potrebe da to uveličavam ili da pričam nešto što nije. Ja sam ovde, ja ne mogu da odavde se sklonim. Vi možete da kažete nešto što nije, pa ćutite, ali ja ne mogu stvarno. Moram da kažem istinu pred Bogom. Da, u pravu ste. Recite mi još jednu stvar. Primetno u zadnje vreme da je sve više ljudi koji patne od raznih oblika nervoze, depresije. Je li imate neki savjet za njih? Šta je dobar lek za depresiju? To je bolest savremenog čovjeka. Pa, depresija je od đavola. Depresiju leči samo Bož. Božja milost i Božja jačina i molitva Božja. To lično Bog leči. Depresije, sve vrste depresija, to je u Božjim rukama. Znači, imamo Isusovu molitvu, koja je najveća molitva u pravoslavlju, Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, pomili mene grešnoga. I što je Gospod učio svoje apostole, koja je molitva najveća, Oče naš. To bi svaki čovjek trebao da zna. Ispred toga, pričes. Pos i pričes je najveći lek na zemlji što postoji. Znači, mnogi ljudi su se, verujte, izlečili sa pričes. Evo, ja imam rođenog brata koje je, mnogo je žalosno da Isuse može da mi pođu, koji boluje od raka. I onda je bio u bolnici i otpisali su ga lekari svi. Išli smo da ga pogledamo, da ga vidimo i ja kažem, brate, molim te, pozovte sveštenika, ispovedi se i pričesti se, molim te. Svakog dana, kad otidete kod lekara, moja bratanica i njegova čerka, oni kažu, pa vi znate od čega boluje, mi ništa ne možemo pomogli, vi znate, to je takva bolest. I on mene kaže, pa što me moliš se, ko kaže, ja hoću da se, evo sutra ih dovedu sveštenika. Verujte, brate, doveli su sveštenika, ispovedio se i pričestio se, evo i danas je živ. I radi, i jede, i ništa nije mogu usta da stavi, sve što pojede, stavi usta, pojede, sve povrati. Eto, on je od tog dana ustao i zdrav je. Mati, možete da nam ostavite neki broj kontakt telefona Manastira Temska? Mogu. 010-371-315. Mobilni, ovdje nemamo domet, ali je mobilni, može kad izađem van manastira, tad može da me pozovu. Samo je 066, pa isti ovaj fiksni. Dobro. 371-315. Mati, blagodarim vam na vremenu koje ste nam odvojili. Ako Bog da da neko vidi ovaj prilog pa da kaže nekom kome je zaista potrebna pomoć, znači... Ja molim sve gledaoce koji budu gledali i slušali da se mole Bogu, da ne gube vreme da im prolazi u prolaznim stvarima i nevažećim stvarima. Ili imate možda, nego, još da, neki, izvinjavam što vas prekidam, samo neki savjet dok nisam zaboravio, za braću i sestre koji su sami same. Mislim da i to od đavola, ono ima vremena lako ću. Da vam kažem, to što se ne ženi ne udaju, za to ste trebali da kažete? Da, za to. Daće odgovor Bogu. Zašto su došli na ovaj svet? Znači, došli su samo za sebe da žive, a Gospod nije rekao tako. Gospod je rekao, ko može da primi taj dar, da se ne ženi, da se ne udaje, da idu u manastir, da primi. A ko ne može... da se želi, da su daje. Rađajte se, namnožite se i upravljajte zemljom. Gospod je sve stvorio, pa je onda stvorio nas kao krunu da upravljamo zemljom. I svaki koji se nije oženio i udao iz gordosti i egoizma, kao ne može da nađe dobru devojku, ne može da nađe. Svi smo mi loši i možemo svi da budemo dobri. Nema tu loše. Daće odgovor Bogu. Zašto su došli na ovaj svet i šta su uradili i šta će da odgovore Bogu na onom svetu? Blagodarim vam još jedno. Sve pozdravljam da se samo mole Bogu, jedino koje neće da im propadne, da zarade carstvo nebesko, a sve je drugo prolazno i propadljivo. Hvala vam, Mati. Bog vam dobro dao. I vama.